Ćao ljudi, dobrodošli u našu serotonin kuhinju. Danas pravimo jedno zanimljivo mezence ili ti dopunu neku mezencetu. Pravimo paštetu od pileće džigerice ili ti pate, što bi se to reklo na fancy jeziku. Ovo možete da radite sa pilećom, sa guščijom, sa pačijom džigericom, uopšte sa tom nekom živinskom džigericom. Možete i od teleće, ali je to već malo onako, da kažem, već grublje, da kažem, struktura. Mnogo je bolja ova živinska varijanta. I ne treba tu nešto puno stvari. Znači, treba nam džigerica, treba nam crni luk, beli luk, puter da propržimo, malo maslinovog ulja, balzamiko, rakija. Izvorno bi trebao da ide konjak, ako je guščija pašteta i tako dalje. Ali obzirom da mi imamo naše dobre rakije, zašto ne bismo koristili naša pića domaća? Za početak čistim crni luk. Crni luk seckamo sitno. I stavljamo da se greje tiganj. Postepeno, indukciona ploča, to već znamo. Dodajemo malo maslinovog ulja. I dodajemo puter. Očistit ćemo i malo belog luka. Beli luk je važan. Beli luk je mnogo važan. Na ovu količinu treba bi da ide 1 čen belog luka, ali obzirom da ja pravim, pa se ja pitam, ići će 2. Jeste. Koji ste trgovac ne pomeniš da smo mi uvoznici za cijeling noževe, za stavu posao? Nikakav, brate. Reci nešto. Nikakav trgovac. Evo, sa cviling nožem kojim smo isekli ovaj beli luk, sad taj isti beli luk stavljamo u ovaj vrući puter i maslinovo ulje da se to malo aromatizuje. U taj isti puter i maslinovo ulje dodajem timijan. Suvi začin stavljamo na početku, tako da ćemo sve ovo fino da aromatizujemo i onda posle dodajemo crni luk da se proprži. Otprilike za 300 grama džigerice treba vam jedna manja glavica crnog luka i 1 čen belog luka, u ovom našem slučaju 2 čena belog luka. I sada nešto što je jako važno, u ovaj crni luk sipamo balzamiko. Ne bojte se, ovo neće biti kiselo. Znači, kad ispari ovo sirće, ostaće ona fina slatkasta aroma koja će zajedno sa lukom da napravi čudo, verujte mi. Probajte. Ja inače ovu kombinaciju volim da koristim i često je pravim i kad pravim neke priloge za pastu mesne. Prosto mi je baš zanimljiva kombinacija. Dok nam se sad ovo krčka, lagano, dok se zgušnjava sve ovo, ja ću ovde da iseckam džigericu.
srca odvajam. Džigericu seckam samo da bi sve ovo bilo u principu brže. Ovo će sve posle da se blenda, tako da uopšte nije problem kako je iseckate. Dalje krupnije, sitnije, ovako, onako, nebitno. Ali da bi se brže ovo sve propržilo, iseckajte, prosto ubrzat ćete samo proceduru, ništa više. Tak, ja se dosipa vidimo. Kamermani piju, ne pitaju, brate. Kaka kur, brate. Evo, ako test proradimo. Dobro da snimaš. Dobro. Lukac smo upržili i sada dodajemo džigu. Malo smanjimo vatru zato što je džigerica dosta osetljiva. Ne treba da nam pregori, ne treba da se previše isuši. Ovo nam uskoro ide u blender, ali malo posolimo pre toga. Biber. I dodamo dobru našu rakiju. Ne brinite, alkohol će da ispari, neće da se osjeća, nećete se napiti, ništa se ne sekirajte. Evo vidite, otprilike malo presečete neki komad džigerice, da vidite kako izgleda. Unutra treba da bude blago crvenkasto. Nemojte da džigerica bude skroz brown. To znači da ste preterali. Jer ona ovde treba da bude termički obrađena nekih 90% otprilike, jer kad je stavimo u blender i izmiksamo, to je i dalje sve vrelo, ona će u blenderu da se malo doradi. I evo, ovo nam je pri kraju. Gasimo vatru. I oni spretni mogu to da prespu ovo, mi koji nismo spretni, mi to više volimo s nekom kašikom da uradimo. Evo, to je to, to sad zatvaramo. I sada blendamo. Blendamo da bude skroz glatka, fina struktura. I evo, jedan deo ovoga je gotov. Znači, pogledajte, ovo je sada skroz ovako fina, glatka struktura. Šta ćemo sad sa tim da radimo? Sad nam treba jedna mala posuda, u našem slučaju mali stav kokot, fin i slatki. Ja ću ovo ipak morati da podelim u dva ova. Jer da bi ovo se sačuvalo i da se ne bi sušilo, ovde ćemo sada da istopimo puter, da ga malo aromatizujemo sa začinima. Puter možete da aromatizujete i sa nekim džemom. Da pomešate puter i džem. Ja to ovaj put neću da radim. I jednostavno ovde preko samo zalijete puter koji će kad se bude stegao napraviti prilično onako, da kažem, jedan vazdušni čep, da se ova pašteta ne suši. To je jako važno. I sutradan kada budemo jeli, pokazat ćemo vam kako to izgleda kad se stegne.
Imamo fino 2 mala stauba. A sad treba puter da istopimo. Štedimo ženi sudove. Tako da ćemo u istom tiganju u kom smo ovo spremali, a koji smo jako dobro omazali sa ovim, ostalo je tu malo tih nekih ukusa i začina, tu ćemo sada da rastopimo puter. Nema veze što ima ovih začina, zato što ćemo inače ovaj puter malo još dodatno da aromatizujemo sa nekim stvarima. Ubacujemo u tiganje puter da se otopi. Dodaću malkice maslinovog ulja, koliko da, taman toliko da puter ne gori, da ne krene da bude onako brown varijanta. Puter ću dodati malo origana. So. I ništa više. Ovo ćemo sad pustiti da se lagano sve istopi i da se ovaj puter fino aromatizuje. Što se tiče ovog putera, ovde možete sada da se igrate raznoraznim nekim začinima, šta god želite. Možete da dodate još belog luka, kao što sam rekao, možete džem neki da stavite, jako fino će da ispadne ta neka slatkasta varijanta uz ovu džigericu, ide jako lepo, tako da prosto mašti na volju, pa upustite se. I to je to. Puter nam se rastopio. I sada ćemo samo da probamo da ne napravimo džumbus ovde. Da lagano zalijemo ovo sa puterom. Jedno. I drugo. Ovo sada ostavimo da se stegne puter. Kada se ohladi nekih 20 minuta, otprilike pola sata, kada on krene da se stegne, poklopimo i stavimo u frižider. Ovo ovako sada zaliveno može da vam stoji par dana, nije nikakav problem. Što se nas tiče, ovo će sutra popodne već da plane, zato što imamo goste i ovo smo namenski pravili. Dakle, evo vidite, ovo sve traje nekih, ja ne znam, 15 minuta, mislim, ceo ovaj posao. Nije neka velika nauka, a verujte mi, ovo je fantastično. Domaći neki hleb, vruć, krenete ovo da mackate i uživate. Like, share, subscribe, zapratite nas, pišite u komentarima da li volite da jedete pate od džigerice, odnosno paštetu od džigerice, da li pravite ovako ili nešto drugačije pravite, kako pravite, sa čim začinjavate, kako volite da jedete. Podelite sa vašim prijateljima ovaj recept, pa vas možda iznenade pa vam naprave kad budete došli kod njih na večeru. U svakom slučaju, zapratite nas na svim društvenim mrežama, tu smo. Evo ljudi, pate nam se stegao, pogledajte kako izgleda. Fenomenalna stvar. Hleb je pečen, vruć, svež. I ja ću sada samo da isečem jedno parče, da moram da probam, da vidimo kako smo to napravili. Da, pogledajte domaći hleb, vidite. Beskvasni, odnosno prirodni kvasac, onaj sourdough. Ne znam kako se to kod nas prevodi, ali fantastičan, pogledajte. A što se tiče ovoga, što nas više zanima, znači ovde gore na vrhu je aromatični puter.
Prvo ćemo njega malo da skinemo, da namažemo. Prvo namažemo aromatični puter koji je gore, a onda odozdo vadimo pate. Ovo možete dodatno da začinite sa nekom ljutinom, koliko želite. Ovde fino ide neki domaći šumadijski džem, na primjer, bi ovde lepo išao, malo, nemojte da preterujete, ali se lepo slaže s ovim. Ljudi, ovo je toliko dobro. Uz neko dobro vino, dobru domaću šljivu, ovo će da legne kao budali šamar. Predobro. Zdravi nam bili, ćao!